Ako se bojiš, da mi drčiš. Ako se bojiš, da bi zavučila svoje srce. Kako biraš? Ako ti bude strašno, prekinut će. Zvika, ajde još jedno. Ata, preuzimaj, Ata. Da se bojiš, ajde. Pa šta je sad? Pa mali je, boji se dete. Ne treba to prostirati. Kad treba ga spustiti da još da on sam. Ako se bojiš, Seko, hoćeš micati na onaj ring još pilopije? Ne voliš? A ti se na konji nove autić vozi. Ej, se zapravo. A šta bi ti tako? Dobro.